dobrą podobno. Dobre. I moraš od zora se paziš. Da umavaš kada odiš, kada im na što gaziš. Ne dozmouvaj lošotija kako da te primaš. Ti što široko i dobro srce imaš, na zlo ne napravi so zora. Ova srce da go staviš. No, najvažno to od svega postojano dobro da praviš.